Ja bih želeo svima veće plate i bolji standard, to svima treba. A kad govorimo o Pirotu, voleo bih da poraste standard, naročito u dve oblasti, u oblasti trgovine gde ljudi, čini mi se, rade za plate ispod proseka koji je u Pirotu i oblasti tekstila. Sa druge strane, voleo bih da se situacija u Tigru AD razreši povoljno, dakle da Tigar AD dobije jednog pravog, pouzdanog partnera za dalji razvoj. Oni su se u dosta velikoj meri oporavili, ali ja bih želeo da taj status, da kažem, bude konačno rešen. Nije tajna da država pomaže i da pomaže na taj način što neke dažbine koje bi Tigar AD trebao da uplaćuje, da to država konvertuje u kapital. Tako da kada sve počne da plaća u punom, da kažem, kapacitetu, to će imati pozitivne reperkusije i na lokalni budžet, pa ćemo mi imati još više para za uređenje ulica, dečjih igrališta i tako dalje. Dakle, želeo bi da radnici u Pirotu, a svi smo mi radnici koji smo odrasli, žive bolje i da svi mi našim porodicama pružamo bolje uslove.